sam. Zovem iz Beča. Slušaj, Ana, ja bih nešto ti kažem. U stvari, ja hoću ti se izvinim. Tek sad shvatam koji... Ana, čao. Slušaj, nemam puno vremena, jesi tu? Okej, znaš onaj klub što sam ti pričala? Večeras će biti party, pa ajde javi se da se nađemo. Ajde, čao. Ana, halo, opet mama. Opet si na poslu. Nikako da naučim to tvoje radno vreme. Ništa, ti samo radi. Budi vredna. Ana, u stvari mi nemamo više para da ti šaljemo za stan. Razgovarala sam sa tvojim ocem i on je rekao ne. Ni dinara više, jel ti to jasno? A to sam joj i rekla. Shvati da i mi nemamo. Ako joj ti ne kažeš, ja ću joj reći. Čuj, draga, sad moram da idem. Tata te pozdravlja. Živi sama, živi sama. Radi sama, radi sama. Spava sama, očigledno da. Jede sama, živi, radi, spava, jede, potpuno sama. Ana, reci nešto. Nema svrhe da se kriješ. Od čega se kriješ? Od sveta. Hajde odrasti, Ana. Pričali smo toliko puta, objasnio sam ti, izvinio se. Pa ti si htjela da ostaneš. Šta sam ja mogao? Šta ja sad treba da mislim? Da je tvoja zgrada možda porušena, da je tvoj grad razoren, mislim stvarno, Ana. Postaje morbidan. Mislim da treba da mi kažeš nešto, da me zasmeješ. Onako kao što si nekad umela. Ja znam da me ti slušaš. I znam da ćeš mi odgovoriti ako budem dovoljno strpljiv. Odgovorit ćeš mi, Ana, zar ne? All your messages are deleted.